Veljko sam žurio zato što dana boku Micu sa rođendana trebao sam u 5 sati. Sada je već 20 do 7. I eto me definitivno mrzi sada, tako da brzo žurim. Koliko si eto ljuta na mene od 1 do 10? Iskreno? 200, brate! Bum! Sada je prilike prošlo neke 24 sata. Juče sam malo ostavio dan za druženje, pa nisam toliko snimao. Gledao sam jedan brutalan film koje svima preporučujem, zove se Wonder ili Čudo. Ovo je film za sve uzraste, znači možete da gledate sa svojim roditeljima, možete da gledate sa drugarima, možete da gledate sami, da li ste u osnovnoj školi, srednjoj školi, na fakultetu, u zabavištu, za sve uzraste. Film je predivan, priča je brutalna, stavit ću tu negde plakat, poster, šta već. Bum! Wonder ili Čudo. Pre neki dan sam pokazao da sam uzeo novi objektive koji su predviđeni za lijepo snimanje. I sad ću malo da dočaram lepotu ženika. Da se uvežbam, malo se testiram, par koja što ne bi ubacio u vlog. Sjeca, dernje žena, pokažem naše uskršnje drvo. Koje je tvoje omiljeno jajce? Uuu, nice. Tebi? Ovo je pravio sića, predno 4 godine. Šta fali predivno jaje? Znam. Mislim da je meni ovo omiljeno. Bum! Ljudi, prošlo je dosta vremena. Sada idemo igrovonicu. Tamo je Jeca. A jednu stvar Jeca ne zna, to je da sam uzeo njen duks. Uzeo sam njenu trenerku, koja mi je očigledno malo kratka. Iskreno želim da im njenu reakciju. Jeto? A? Jel me voliš? Da. Sigurno? Šta si valio? To je samo Luka. Nemoj, Sićo, to mi je noti, nekada stjegnut ćeš je. Nije tamo mi je. A pa nije. Viri ti pola dupe za napolje. Ne viri mi dupe. Daj mi viri dupe. Jeto, nemam ništa od stvari, sve sam zaborio grano. Bum! Bio jedan komentar. Nemo dovoljno mile. Jeda. Šta? One like. Da nas naši gledaoci bolje upoznaju. Imamo klipa, ovo je vam ozbiljno. Ja imam 8 godina, eto. Bravo Luka, eto Luka je super počeo. Znači šta gledao? Fuck. Očevi su mojitelji. Naši gledaoci. Ješte dobro mojitelji. Neee. Ko zna odakle to, on je true fan. Šta mi je nešto zanimljivo da možeš reći svojim gledaocima, a da ne znaju tebi neku zanimljivost? Iskreno ko govno. Nije govno, više krompir. Hvala, da je ti kubao s vodom. Wow, Mila, kako možda da kažeš? To si ti rekao, brad! Ajmo na ovu Beču. Ljudima je bitno i žele da znaju što radiš u Beču. A što je drugare? Šta si rekao, Luka? Blej na telefonu i tuče me. Kada ćeš mi neko prijaviti centru za socijalni rad, budalo jedno. Hvala, buko me tučeš! Mila, pricam, da li me tučaš? Ne. Pa Luka, šta je sad dokazao? Šta je sad dokazao, Luka? Sviđa, brate, poslije ću ti one Snapchat snimke sve da ubaciš, brate, kako on mene bije. Ovo je prava istina o tome ko koga tuče. Ajde, ajde mi! Luka! Luka! Ne, ne kontam. Sad ćeš kontam, ti! Luka. Luka. Šta je Luka nasiljena? Fake sam, brate. A fake? Fake sam, brate. Same! Ja sam fake! Ješ ne relatable.
Mila, šta ti znaš neku anegdotu ili zanimljivost o jeci što možda drugi ne znaju? Kad je bila kod nas ili bilo kod koga ili kući, uvek neko pije, brate, ono nešto, razumiješ, i budu čaše poluprazne. I ona ide svaku čašu nateže do kraja eksira, i onda stane iz povraća se i onda u drugi krug, brate, opet ozbiljno. Eksira. Da, brate. Koliko imala godina? Mala jako, i onda sam se ja jako istraumirala, brate. A ovu jecu, koji shade, možda odgovoriš nekako na ovo. Ja znam kad je Mila bila mala, uvijek je gurala pelene u nos. U majicu. Mila, hoću da kažu moju priču. Jednom da... Ovo kao neki početak filma. Ovo je priča o mladom dečaku iz sela Novi Žednik. Ja sam iz iz Srbije, iz... Iz Srbije, iz priča. Nekada davno, kad sam ja bio malo dete, ja sam se iskrila. Izvini, kad sam bio malo dete? Ja sam se bio iz Kenije i onda sam ovaj bacio govna u daljinski gde su baterije. I onda... Da, punio, brate, da! Da! Gdje je beba? Da, sam imao pelene napunio daljinski govna. Čekaj! Kako je ovo mesto, brate? Stoji ušli u sobu i ti si bio ovako, brate, pelene ovako, razvoj. Cijel krenut odgovara i ti odgovara do ovde, brate, i daljinski pun govara. Onda su oprali daljinski i proradio nekom, ono, nekim čudom. Okay, Luka, tvoja priča najbolja. Kraj. Mama mi priča kad sam bila mala da sam uzela kao razbacala ove patike po hodniku. Onda sam me rekla, došao je Sićo, ovako je legao, ovako je mlatio rukama i nogama i sve razbacu na Sićo, počeo da plače. I viko, mama, nisam, ona laže! A tipa imao si, ono, ne znam, 14 godina, a ja sam imala tipa 3, oni su tako vrištili. To mi se smešta, plačem sa 14 godina, to je sasvim okej da plačeš. Zato što sam ga ja okrivila. Ja plačem i dan danas, brate. Ja isto, da nisam beba. Nisi beba, koja rekao si beba? Beba. I eto, to je kraj priče? Da. Uvijek si bio plači pip. Uvijek si bio emotivac, se kaže. Ovo je family friendly kanal, jel? Sićo, je znaš neki shade za Milu? Jedni shade za Milu je, ali tipa to moram ako nađem neke slike. Kad si počela crtaš obrve, to bi onako on point. Mama, nikde slike, nikde neću naći. Sve si obrisala i spalila. Znači sa mesta planete nijedne sam... Mila imala jako loš početak sa obrvama. Ne znate vi, to što vi znate, to je brutalno. Ne znate, brate, pre toga šta je bilo. Ili to je to što tiče ovog klipa, znam malo razbacan klip, svašta se dešavalo. Ali eto, želeo sam sve da izbacim u klip. Evo, Luka, ubaci se. Ali oni nisu rekli shade za mene. Luka, ti sebe ocrnio, brate. Ne, jesam... Nemam ti zaboraviti najbrutalniji duksevi, kape, šolje, sve na stobultačkom/shop. A mi se idemo u sljedećem klipu. Ćao. Najglasnije što tiše možeš. Pipko, da! Lik skoro ušu po Bertelu!